idemo dalje, ajde Kragović, ajde šta... Onda imala negdje neka cijev, vide ovaj da nema neka spojnica. Ivane, koliko je stara ova ljuta mašina, ovaj Tomo Vinković? Zdravlje Ivane. Ivane, zdrav sino. 71. godište. Da, jesi imao s prilike da ga voziš po ovakvom terenu, a? Dobro je da nije u roka da kucnemo u drvo. Zdrav je naš kolega snimatelju, hvala na saradnji. Da smo živi i Bog zdravi. ti dao zdravlje. Da smo živi i zdravi. Lenko, šta ćemo pa? Ja ću da ponesem crevu. A ja ću ovo i još ko mogu jedan džak, ali ne mogu. Ja Ej doći. bre, a nosi A nije daleko. blizu. A ja da ponesem alat, to što ja najmanje vidim. A spojnicu mi neko. Spojnice neće ni tu. A, jeste. Evo, Pešadija, naprijed.
ništa voljeva. Ne vidi se još ništa. Ništa se još ne vidi. Bar ne pomeraj se. Ništa više. Čekaj prvo, neko Ivana on sve neko odvuče tamo dole, Dobro, da ni posle ne smeta, znaš. Osjećana. Ovo bi se čekaj on. Ma i tu, ne. Evo, A? seki. Pa za kad će... Kaj će sad ne nego, šta misliš? Ja ćemo gledati. Dobro, onako, pitam, eto, da se konsultujemo. Da se otkopa još. Ovo pa mora. Dobro, čuti ga nije dublje, ja sam se bojao da nije ona čak dol duboko još. Nego je on malo nju zakačio i poslije pobegao u gis. Podigao se. A to zakačimo na ista voda, ista. Kako je zakačio dole, majke? Je bezga pa viljuška, ono ima onaj Ispod, da? I od ozdo guleti. Izde. Gospod, išlo te se. Kako podozvo je. Polako za oko toga. E tako. I ovo normalno stavio. Sve ide na smer. Pazi, polako. Tu, dotle. Hodi bade gol kod mene. Ne mora bre više, da ću to. Hodi druže, radu. On džabe u specijalcima. Dobro je to od ozgo kad ga gure. Nego on ga ure Znaš šta je, ovo je samo što nije, znači kroz njega, da nije ništa prošlo tamo. To srećno bilo. Šta? Misli da ide ovdje. A tu vidi. Odatle, tu krati. Ide ovdje. Da budu. I dobra kad tanki zidovi, kako tako. A? A gdje je dobro, nijedno nije dobro, što to? A ćemo vam zvoniti. Vidiš kako puku, ne verujem da ga zakačinja budu. Lenko, nijedno sa ovo parče ne baca koje je zdravo. Ma kako se ne? Koje? Pa kod kuće možda ti pukne negdje, ne daj Bože, 5 santima, 10, a? I ta mnogo tanje. Ide ko Diva je se. Pa gumica ono, ima gumica. Gumica će ga vadi stoji. Kad zategne, to je gumica zategne. Gdje si ti rođače sa sela? Uđe sad. Samo je sad. Spusti tu. Samo polako, spusti tu prvo belo. Čekaj da vidim. Perorez sad očisti čovjeku. Još slobodno Ivane seći. A onda bi počeo. Neće bi ovo da seče. Malo lakše opet. Ne savija se uvijek. Ja znam šta bi uradio. Sad je ušao. Sad ne ispusta kuća. Ni to okej. Sad ćemo da vidimo, ali ne bi trebalo. Pa je u vuku ga teflon ušao unutra i jebe. Ovo nisam mogo da stane. Sad će samo